bumping, people's jumping, ladies bumping. Nemci pa vedo, da gre za ekonomske in ne politične enote. Dobar dan, dragi slušalci. Evo nas ponovo u emisiji o mladima i muzici. Danas ćemo govoriti o mladoj beogradskoj grupi Budweiser, pa smo povodom toga doveli u studio našeg mladog kritičara Marijanović Ladu. Zdravo. Dobar dan. Šta ti misliš o budućnosti Budweisera? Ja mislim da oni kao grupa nemaju baš neku perspektivu. Oni su lokalno naklenjivanje na rap trend. Mislim da su oni bleda kopija Beastie Boysa u stvari. A rap u Jugoslaviji? Taj rap se svuda u svetu polako gasi i mislim to je trend bez ikakve vrednosti, prolazan, trajeći godinu, dve, tako. Znači, nisi baš ljubitelj Budweisera? Ne, još na prvom njihovom koncertu koji sam gledao, oni su bili strašno loši, a kasnije su bili sve gori i gori. Zašto si onda išao na ostale koncerte? Pa, znate šta, ja kao muzički kritičar trebalo bi da pratim razvoj. Šta je ovo? Šta je ovo? Čuješ li buku? Zašto se pališ? I zašto svojom pričom ljude daviš? Radio budale! Kada bi znale? Koliko se lože i koliko se pale? Mi nismo pop grupa koji su parama kupa. Sa ulice smo stikli i na vrh se tikli. I oni koji su dole, zato nas ne vole. Aj slasti čoveče! Stvarno me zavole! I zato treba tako da ti budi uvek jako, da li osjećiš ti muku? Čuješ li buku? Bas, bas, bas! Budweiser!
Gitara, stop! Tako da i on. Skorekno. Pero si, ne brini ništa. Tebi će tvoja majka da vrati Uvo. Sada odmah idem kod onog zlog pevača da ga pitam gde je Uvo.